Udruženje velikih porodica Kolibri iniciralo je uređenje čekaonice dečije ambulante na Paliću. Udruženje Kolibri okuplja oko 60 porodica i ima za cilj organizovanje manifestacije okupljanja velikih porodica, jer kako kažu, današnji tempo života ostavlja vrlo malo vremena za kvalitetno vreme sa porodicom. I ovom prilikom, okupljeni oko zajedničkog cilja, volonteri udruženja radili su na pribavljanju materijala i realizaciji uređenja čekaonice. Inicirali smo renoviranje i krečenje ove čekaonice, dečije ambulante, znači samo čekaonicu smo renovirali i potreban materijal smo prikupili od sponzora. I o ovoj našoj ideji smo obavestili doktorku Milu Dujmić-Bogdanović, direktoricu Doma zdravlja. Učenici gimnazije Bojo i Sente su nam pomogli da bi izveli lepše radove. Oni su nacrtali figurice iz crtanih filmova da bi to čekanje što treba da se provodi ovde bude sve lepše i brže. Kako kažu iz Doma zdravlja, ambulanta na Paliću broji preko 2000 dečijih kartona sa teritorije 5 naselja, Hajdukovo, Bački Vinogradi, Nosa, Šupljak i Palić. A ovako uređena čekaonica sigurno će najmlađima omogućiti da kvalitetnije provedu vreme čekajući na posetu svome lekaru. Zahvaljujem se ispred Doma zdravlja, Udruženju velikih porodica, što su ovako izuzetno lijepo uredili čekaonicu u dečijoj ambulanti na Paliću, kao i njihovim volonterima koji su ovaj prostor osmislili, a sve za dobrobit naših malih pacijenata.